Danas smo odlučili da radimo jedan jako težak izazov, a taj izazov jeste da, ajde neko od vas dvojici prto ne kaže halo. Da pređemo celu mapu pešaka u GTA 5. Tako je, zamolio bih te samo, jel se i ti slažeš? Aha, zamolio vas samo još da kažete ljudima koliko ćemo lajkova, pa da krenemo. Halo, jel može? Ne možete u isto vrijeme, odlučite se. 16, 3 je 19. 19, ja kažem 20. Ajmo dalje, uglavnom lupite subscribe, palite zvonci i tako dalje i tako bolje. Međutim, u ovom izazovu imamo još jedan izazov, a to je, ajde im pereci. Evo ovako, izazov je da smijemo koristiti auto, vozilo da kažem. Tako je. U određenoj boji. Tako je, u određeno vrijeme, jel to pošteno? Znači tako ne sa tipa. Tako je, koliko vremena? Pa otprilike koliko ćemo, Krško, šta minuta, ti misliš? Minuta, smiješ da minuta, okay. Može, može. Prođe minuta, izlazi. E sad, stani, bukvalno krećemo da, mislim ono, krenimo da trčimo, ali moramo da idemo skroz ljudi moji odavde pa tamo do aerodroma. Znači pogledajte ovo, braćo, do ovde mi treba da dođemo, kako ćemo, ja ne znam. Ljudi, hoćemo li do ulaza ili do kraja tamo? Do ulaza. A do ulaza, znači to je samo sekunda da napravimo ovdje, rec pričaj. Mene zanima kako ćemo mi znat koliko je vremena prošlo. E to ja ne znam, ajde od prilike ćemo. 1, 2... Da, halo ba, halo. Moram da vas upozorim, meni je 1 minut ko 10. Pa jeste, ima i tog, znači upravo si, bojim se da nam se ne osladi. Slušajte, krećemo, znači jeste spremni, trčimo, ajde. A čekaj, idemo, trči. Sad nemo da koristimo, nije. Šta kažeš? A nismo rekli koje je boja auta. Pa nećemo odmah koristit. Čekaj malo. Evo crveni. Halo, ne još. Halo, ajde može, evo sad ću da kažem boju. Crvena boja. Crvena boja. Crvena. Halo, pa šta ću vam ja? Ljudi. Evo ga. Lažiš. Jao, ja imam mali problem. Nemoj, molim te. Našao sam auto. Jao, jesi ozbiljno? Našao sam auto. Jel ovo crveno ispred mene, evo ga, molim te, stani ljudino, molim te, nemoj me zgazit, molim te. Ipe, tu, halo, nema tog bolan, mora svako za sebe. Jel moguće da to radite? Ne vezi, izbacit ću ja njega negdje. Koga ćeš izbacit? Sljedeća boja auta. Čekaj, odo ja ovamo. Plava. Čekaj, plava, jel, imam minutu sad, jel tako? Ljudi. Ima manje od minuta. Stani ba, Ipe, jel moguće da ti njeg sad povezu, majke? Nije. Lažeš, vidim ja da se vi krećete u istom autu. Halo, pa vi ste papci neđeni. Nije, nego smo jedan pored drugog. Pa šta me, ma kako, halo, nemojte me prebutati, se začkajte sad malo. Ulazimo dva puta. Pa što ti još od tam desnom stranu? Pa eto me, vraćam se, budalo jedna. A budale, ljudi, ovo nije u redu, oni igraju zajedno, vidite i sami. Znači, da sačkajte malo ozbiljno, bravo. Jel isteklo vrijeme, ja bih rekao možda nije, da jesu. Nije, čekaj da izađem iz ovog tunela. Ja mjerim, prošlo je 35 sekundi. 35 sekundi, dobro. Aha. Ljudi moji, slušajte me, u toku ovog videa će biti neki skriveni kod. Prvi ko pronaći dobija srce na komentar i logično napiše dole u komentarima koji je skriveni kod. E sad, ljudi, molim vas, da sačkajte malo, ej, halo. Što bi čekao je? Dobro, koliko još imamo vremena? Ima još 10 sekundi. 10, jo. 8. Molim te. 5. Molim te. 4. Halo. 3. 2. Halo. 1. Kočim. Izlazim iz auta. Koju ćemo boju? Eno ga plavi. Plava. Molim te. Ne bože. Ovo je crno. Ima li plavi, ovo je sivo, jel sivo, i ovo možda i, evo ga plavi! O, jel ovo plavo ili je zeleno, ljudi? Dajem plavo, ljudi. Ovo je neka plava, ali vuče i malo i na zelenu. Čujete li vi mene? Halo! Ovo je neka plava, mislim zeleno, nemoj ba im petorat. Jel me sprdaš? Dobro, evo izlazim iz auta. Nebo plav, pa je snorbu, pa šta ću? Nebo plav. Pa Ipe nismo precizirali tačno šta. Konju jedan. Jao, bože. Poštuj pravila. Dobro, izvini, nemoj se ljudi, brate. Što slučiš? Jao, ljudi, pa vi ste najveći boju. Jao, ljudi, pa ne, ovaj, ko je rekao plava? Ko je rekao? Pa turči, pa slušajte, ljudi, jel idemo s autima ili... Ma jest, upravo si, jao, ja sam se zezno. Što večer si, no? Jao, buraz, ja sam se zezno, možeš ti pričat šta hoćeš. Šut ništa, ne govori, ajde, molim te, plava boja. Molim te, plava boja, halo. Što znači, ljudi, mi kad iskoristimo tri boje auta, više nema, moraš sve pješke onda. Šta to bo, halo? A, onda možda bolje da taktički radimo. Taktički, vjeruj ti, meni malo lako tečko, daj biti to hoćeš kako. Nebo plava, eto me, idim, Impe, nemoj, Krško, nemoj da ga povezu. Buraz, ljudi, oni igraju zajedno, ljudi. Ali stani ljudi, ba ozbiljno, nismo dogovorili da igrate zajedno. Ali Impe, on je mene, ti Šone, on je mene prvi povezio. Ne interesuje me, sad moraš izbati papak. Krskadne, vidi ga je splav. Halo, jel idite opet zajedno, materi ti idu opet zajedno. Stani tu, halo. Halo ljudi, ba.
Pa da li ste vi realni? Grsko dalje, znači minuta, ide. Halo. Ajmo, šta je Šone? Pa što ste toliki međedi? A što ste toliki međedi? Pa slušaj me Šone, svejedno, mi ćemo iskoristiti sve boje auto i onda valja na pješku. Halo, ali treba kad sam ja iza, jel ti sprdaš sa mnom? Pa voziš i ti konje. Ma brate, vozi imal s... A budalije, čeka, pa baš u istom momentu i vi nađete auto kad i ja nađem. Ali zato će nama ranije isteći vrijeme. Aće, aće, kako ne, kako će vama ranije isteći vrijeme? Pa zato što smo mi prije ušli u auto. Ma ne, od prilike smo u isto vrijeme ušli. Znači, Krsko je prije, joj, ja mogu malo više da vozim, kako ja? Možeš, kako možeš, halo. Ali nema tog. Ja ću da iskočim iz auta, pa ti vozi. Ono. Ljudi, ja onda može, imam dvije može, minute. Može, može, halo, je, pa eto vas tu, koč Krsko materit. Neko oč Krsko. Koč, majke, koč. Normalno. Tu sam. Normalno, halo! Dva sljedećeg auta, ljudi. Ja? Narančasta. Uj, buraz, jesi ti normalan? Narančasta. Pa ćeš naći narančastu, jedva plavu naći. Narančasta. Ljudi, 6 sekundi do kraja. Krško, spor. 5. 4. 3. 2. 1. Ne koči konju jedan. Kočim. Ja mogu još, ja mogu još. Šta možeš ti, bolan? Češ ti voziti još? Impebolan, vozio se s tim zajedno. Moram, nisam ti se... Impebolan, nemoj sprda, ko je malo više? Malo više ljudi, ba, Impebolan, bombu da ti bacim. Moram, Impe, soljom što te gađa. Više vozio, evo ovdje ja izlazim. Tani, ba, ti se sprdaš, čovječe, šta radiš ti? Ko je ljudi sljedeće? Jesi vidio šta je uradio? Jesi vidio Krsko šta je uradio, ljebat? Ma, vara čovjek. Ljudi, prođe. Ma, brate, znaš šta je uradio? Došao ovamo, do, bukvalno do tijela vam gdje više auta ima. Au, ja ne mogu da vjerujem koji isti je čitak. Boga mi sam imao više Krsko, evo iskreno neći. Nemaš ti, a kako si ti imao više ako si ti s Krskom sjao u isto vrijeme? Nisi, ako sam ja povezao. Tako je, tako je. Tu je sjao ranije, pa me povezao, onda... Krsko, ako upatiš škola, Bora zove. Prve nisam našao, joj, nema. Jao. Dovi ti, ova isti. Jao, Bora, nema ovdje kola. Ade, vidi, morate me saslušati. Jao, Bože. Šta da te saslušam? Bitno je da pronađete i brz auto, a ne samo da pronađete neki ubojičar. Ljudi, jel vi čijete ovog? Izvinite, molim vas. Izvinite, molim vas. Auto, naranđasto je auto. Neću ja sada budem izbjerljiv sa naranđastim autima. Hajde, vidimo se ljudi, čao. Impe, molim, Impe, molim, Buraz, molim. Jao, ne seri. Jesi vidio Pavka, Krsko? Buraz, aj što, tebe povezao, ti njeg povezao, mene ostavi ste ko majmuna, me ostavi ste ovdje, trčim iso kretin, ljudi. Recite, hashtag nije fair, molim vas, i to je to. Neću vam ništa da govori. Impe, ajmo Impe, ajmo Impe, gaz, Impe, gaz. Istekla je te minuta, ljudino. Kako istekla, evo ga naranđasti, ljudi, evo ga naranđasti. Gdje u kojoj traci, lijevo tam, jel? Desno, desno. Joj, nema, čuj desno, kako će biti desno? Nije mogao proći kraj mene, nije mogao proći kraj mene da ga vidim. Stvorio se ovamo, stvorio se ovamo. Jo, Bože dragi, jo ljudi, ma ako niste lajkovali like video, znači šta ljudi, čekate? Ljudi, hoći mi, daj mi naranđasti auto, ne može. Krsko imao šta, brat? Ajde, Impe, ajde, Impe. Jesi ti vidio sretnika, materit, Krsko? Ajde, gaz, gaz, gaz. Jel, Krsko? Šta? Vidi ovog, čuj ovog što jede, ma malo ne reče šta. Šta kažeš, one, šta da li sam vidio? Jesi vidio ti šta je liku radio, brat? Normalan, brate, lik čito je. Molim te, molim te, molim te. 5, joj, evo ga brzi naranđasti auto, četiri. Halo, pogide ja. Krsko, odajaj se od mikrofona, brate, molim te. To, Bože, evo ga. Krsko, evo mene, brate, evo mene, molim te. Joj, moram da izađem, fuck. Krsko, molim te, Krsko. Rekao je, čekaj da ga okrenem, ajde. Ajde, sjedaj, vozi. Ljudi, valja mi pješki odate. Sad ćemo iskoristiti 5 minuta. Ajde, vozi, vozi. Šta si iskoristiti 5 minuta? Ma ko, nisam ništa čuo. E, policija nas ganja, halo. Halo! Čuti, dobro je, čuti, sad ću ja to reći. E, dobar izazov ljudi, dobar. Lester. Koji ti? Halo, Lester, gdje si? Sad ću ga ja nazvat, ti vozi, ja ću ga zvat. Isti ko ti, brate. Ništa se ne buj. Jaba, što je najgore, slušaj, plavi ima samo hammer, narančasti samo ovaj, pa je li moguće? Remove wanted level, thank you very much, goodbye. Goodbye, Charlie. Vozi, vozi, vozi. Koliko, tek nam je 15 sekundi prošlo, je li tako ljudi? Ne, ne, prošlo je 30 sekundi je prošlo. 30, halo, Krsko. Gasite! Ovaj 15. Ej, ljudi, stante ba. Ej, alo, prošlo je vama i 40. Nije, budalo, nije, nemoguće. Ma nismo ni blizu tebe, brale, sluti. Do 35. Impe, a dok ne si ti došao da mi objasni? Evo, blizu sam aerodroma. Kako ba, blizu je, sluti. Nije ni izlazio skoro. Ma nije ni izlazio, brate, vozio se 5 minuta. Evo vidiš na mapi konjina jedna, ima kasna. Čekaj, sam da otvorim mapu. Sad ću ući u auto, eto. Gledaj ti, gdje je on balan? Pa ti nisi normalan. Žao mi je stvarno, tako da ja sam skoro došao. E, alo, nema toga, alo! Nije nam prošlo još! Iteko vam je vrijeme. Nije ba, nije. Aj dobro, aj Krsko, koč, nemoj. 8. Koč! 6. Čuti od brojava. 5. Ajde, ja dobro, uše. 4. To, to. 3. 2. 3, 3, halo, vrat se na trojku. 2, nemoj zezat. 3. Impe. 1 i po, gdje je 1 i po, bolo? Isteklo, isteklo, isteklo.
Eto nas. Konja, au! Pa dok neće da stane, pa nije do nas. Tu krško. Šta? Oj, majmo nije. Halo. Tu krško, mora Torbilja bokserom udar, dođ vam. Dođ sam da te jednom spucam bokser. Beži. E, ljudi. Jo, vi ste brži. Ljudi, mi se sprdamo, ja vam tamo dao po još jedno auto. Ništa još, evo auto, to je to, ma to je to. Pa to je to, onda si ti pobjedio, čuj ovo materi, to je, sio majke. A ko zna, može mi malo uletit tu oko pa da stanem šutim. Ja, šta je? Ali imaš neki snajper, nešto? Imam, vadi, uzmem bombu, C4, gaz, imam ja snajper, tu ću na kraj. Sad kad bacim proximity, što je ljude ste? Dođu, izgašće me auto. Ja sam jednom poginuo ljudi, sam da znate. Ja sad ne znam kojom stranom treba ići. Ne znam, ja. Znam ja, a ne ima govora što ti ne znaš. Vidim ja što ti ne znam. Joj, gdje ići? Ne molim vas, usporte malo, ej. Daleko da siđem dole negdje ili da idem... Alo, umorte se, molim vas. Stižu me. Ko te bolam stiži? Me ne valja. Dobro je, ovaj se počeo ovdje dahćat. Stani bola, ej. Skrenite negdje. Kako si brz tako? Alo, buraz. Znaš šta radi, ko sa BMX-om ono, ko sa BMX-om ono. Skače udara. Znači, riknut će mi shift, ljudi. Ljudi, riknut će mi alt, kod mene nema shifta, kod mene alt, znači nemojte se sprdat, hvala. Ljudi. Nemoj nikad doć, šta je ovo, aj za mene. Stani, molim te, stani malo u sport. Ljudi, znači ko pipne onu rampu na ulazu, on je pobjedio. Pa ko će pipnu, ali stani, tu je on namjerno uradio, brati, iskoristio tebe, ti ga vozio 3 dana, razumiješ, i onda je on uzao kola i ostavio nas. Neko će pogriješiti pravac. Čovjek je iščito, tamo dao sebi 20 sekundi dodatnih. To, ne znam kuda idem. No šta ako ne znaš kuda ideš? Šta spraviš tu kada ideš prvi put na aerodrom? Ma vjeru mi da se uvijek zbunim. Oj bože dragi, stani dole do rampe, moramo doći do njih vrata ulaznih, jel? Da. Au. Joj, ja mislim da dole ljudi. Ja mislim da dole. I gore, gore, gore. A paz mogu... Joj, jeste gore! Jest, jest. Nije. E, možda je moglo od ozgo skočiti direkt. E, pa realno bilo bliž... Toj na auto, skočite da nas ovo. Aj, pa nisu... Ne može, ne može. Molim te, stan. Dešavate se, nekog će udar to auto. Neću, kuć. Šta mislite, ako ga napucam sad nogom, ću se onako približiti njemu? Da, molim vas, tante. Halo. Ajde, još malo, još malo. To, još malo, još malo. Odeš one tamo. Odeo ja. Pozdrav, braću, idemo gaz. E, bog te ne ubija, sam se zeznuo. Pardoniram, ljudi, nemojte ništa, izvinite, zaboravite. Ovaj moj crko, sad kad ne treba. Halo, pa što nije neko išao ovamo? Ovamo je rampa, ljudi. Nije, pa je rampa. Lažiš. Ovamo je rampa, buraz moj. Jest, jest. A, buraz. Pa vidim je. Impe, saplete se. Impe. Ništa se saplete, ništa. Ljudi, ba ovamo. Joj, da mi je neko rekao da ću samo uz pomoć 3 minute doći s jedne mape na drugu. Stante, ba, dokle vidite, dokle vi rampe pičite? Ma, dobra rampa, ovdje desna čovječ. Ova rampa... Ma, ova ovdje, glavna rampa, ova od ulaznih vrata. Ne, ova. Nemojte vi meni, ba, vi ste tu došli do neke rampe. Pa ste vi sad... Pa dobro, mi bukvalno možemo dotaknuti i ovu i tamo, otići i opet pobijediti. Halo, bole, ne bi, a već ovdje stigu, ja sam račno ovdje da treba da doći. Ljudi, ja došao ovdje, ja mislio da ovdje treba. Opa! Pustio sam, meni je stvarno žao Šone, brate. Stani ba, buraz, ja sam odšao na drugu rampu. To je bio problem. Ne znam što ste odšao na drugu rampu. Meni ovdje je bio waypoint. Me isto, meni. Pa imen što je najgore u tom pravcu je bio. Al ne, ja sam... Doj, majmuni, jedni, nemojte se udara. Smirte! Smir se! Smir se, evo, gdje je rampa? Pusti ga tamo. Kako ba, nisam ja mislio na ovu rampu, ozbiljno je bilo. Ubit ćeš me konju! Eto sam policije. Evo sad ubit će me ovaj. Evo dotaknuo, to je to. Ljudi, nažalost desilo je se što je se desilo. Vidi ovo, ubijaj se. Ubio sam ga, ništa se ne brin. Hvala brate. Uživajte braćo moja, hvala vam na gledanju. Posjetite naše kanale, drugi je logično. I to je to, aj zdravo, boj.